Na izuzetno jakom međunarodnom takmičenju Mamba Kupu Ašihara Sportu koje je održano u Sopotu kraj Beograda, takmičari iz pirotskog kluba Ašihara Tigrovi osvojili su 3 medalje. Međunarodno takmičenje, preko 160 takmičara je bilo, znači iz Republike Srpske, iz Bosne, iz naše Srbije, iz Rumunije, znači Rumunija koja je svetska sila u Ašihari, mogu slobodno da kažem, jake takmičare, jake takmičarke. I mi smo bili, znači uzeli smo, Ana je uzela znači zlato, Nikola Igić srebro i Nikola Pavlović bronzu. Koliko ste vi kao trener zadovoljni, kakvi su bili na ovom takmičenju? Dosta jako takmičenje. Zadovoljan sam izuzetno sa Anom, zato što je Ana pokazala, znači, da kažem, baš je sazrela u pravom momentu sve tri borbe, tri pobede. Tako da sam s njom baš izuzetno zadovoljan. Nikola Igić koji recimo trenira pa oko 4 mjeseca, on je isto dosta dobro odradio borbu, to je srebro. I Nikola Pavlović, bronza, nažalost žreb takmičara, kategorije, sudije i tako dalje, znate to već kako ide, on je uzeo znači bronzu, zadovoljan. Znači. Ana Pejčić je oduševila sve stručnjake na takmičenju i opet pokazala da je izuzetan talenat. U svojoj kategoriji do 55 kg bila je ubedljivo najbolja. Pa kao i svaki put malo trem pred borbu kad treba da izađem na tatami, ali kad krene borba i tu već polovina borbe, onda trema se prekida i nastavljam dalje. Te tri borbe, koja je bio najjači protivnica? Pa treća borba je bila najteža. Ipak finale. I ranije je bilo medalja. Jeste. I eto, slušam trenera, pretpostavljam je to veliki motiv da budeš sjajno u ovoj sezoni i da odeš do tog Japana, zašto da ne? Pa jeste. Htjela bi da odem. Koliko treninga nedeljno, koliko rada? Pa obično imam 3 treninga nedeljno, ali ja vežbam i kod kuće kad treba da idemo na takmičenje, ja se spremam i kući i na trening. Novi izazov za Anu i klubske kolege biće Ašihara Beogradski trofej koji se održava 17. juna. Potom slede takmičenje u septembru i oktobru na kojima će Ana Pejčić pokušati da izbori normu i plasira se na svetsko prvenstvo Ašihara sportu koje će se u novembru održati u Japanu.